U pregledu tema dana jutros mi pomaže Vladimir Vuletić, profesor sociologije na Filozofskom fakultetu. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Da vidimo o čemu to pišu današnje novine. Između ostalog, jedna od tema koja je obeležila jučerašnji dan, a o tome piše i današnji Kurir. Kaže, oštrije kazne za neplatiše, tako glasi naslov, a radi se o tome da neće više biti moguće da odete kod sudije za prekršaj i dobijete samo opomenu, pa potom 7 dana zatvaranje radne, poručio je Vučić. Dakle, pooštrićemo iduće godine kazne za izbjegavanje poreza. Tamo gde stigne država, razumeće svi da se prevara, krađa i pljačka države neće isplatiti, poručio juče premijer Aleksandar Vučić u Poreskoj upravi, gde je, kako je naveo, došao da podrži ljudi, da podrži ljude koji rade veoma naporno u veoma teškim uslovima. Pa, to je tema koja bi trebalo da obeleži ovaj čitavu deceniju. Ono što je jako važno, to je da ljudi zaista moraju da shvate da sa jedne strane ne možete da očekujete od države da ispuni neke svoje obaveze, da pritom bude prazna kasa. Jedini način na koji, najvažniji način na koji država puni kasu i obezbeđuje sve ono što je ljudima potrebno, jesu porezi. Ali mi smo skloni da ne volimo da plaćamo poreze, ali očekujemo da država ispuni svoje obaveze. Mislim, to je svuda tako to. I tako je kada je reč o javnom servisu. Ljudi bi u stvari da gledaju sjajan program, a da ne plaćaju pretplatu. E sad, tako to je ono što je... Ali to nije pitanje to našeg mentaliteta. To je naprosto u ljudskoj prirodi. Nije, ali zato su tu toga, vrlo ozbiljne kazne. Jeste. I upravo zbog toga svuda u svetu, dakle, mi govorimo o tome kako su u svetu, dakle, nisu u svetu bolji od nas, nego su jednostavno sistemi uređeni, sistem kazni je, između ostalog, također nikome ne pada na pamet da ne plaća porezi. Ukoliko i mi to uspemo, mislim da ćemo imati tu situaciju kod nas uskoro na evropskom nivou. Uvek aktuelna tema, to je situacija sa evropskim integracijama. Naslov u danas u otvaranju novih poglavlja oko 20. januara. Naime, zvanični Brisel bi mogao oko 20. januara da da zeleno svetlo za još 3 poglavlja u pregovorima Srbije o članstvu u Evropskoj uniji, pa se tu spominje poglavlje 20 koje se tiče preduzetništva i industrijske politike, poglavlje 29, carinska unija i 26. to je obrazovanje i kultura sa kog je Hrvatska i sklonila blokadu. Pa dobro, ja zapravo nastavljam ovu prvu priču. Reč je o tome da dođemo do evropskih standarda. Da li će i kada će poglavlja biti otvorena? Jeste manje bitno? Nije nebitno. Zato što otvaranje poglavlja vam na neki način daje svoj vrsni signal da ste na dobrom putu. I u tom smislu je dobro kada čujemo da se otvaraju poglavlja. To naravno ne moramo striktno da vežemo za dan pristupa Evropskoj uniji, ali je važno, baš kao i ovome, u ovoj priči o porezima, da dosegnemo te evropske standarde u svakoj oblasti. Dakle, sada govorimo, ovdje smo govorili o porezima, ovdje možemo govoriti o nekim drugim oblastima, ali svuda trebamo da napravimo naše društvo da bude uljudnije, da bude predvidljivije, da se ponašamo slobodnije i komotnije i u svakoj od ovih oblasti. Dakle, zato su ta poglavlja važna, a njihovo otvaranje je važno kao neki signal da na dobrom ste putu, i to je ono o čemu je čitava ta evropska priča danas. Uvek kada se govori o Briselu, naravno da se odmah otvori tema odnosa Prištine i Beograda. Ovih dana o tome se govori u svetlu osnivanja zajednice srpskih opština koje je trebalo da se osnuje pre 3 godine. Je li tako? E sada iz Prištine dolaze novi uslovi, a to je rušenje mosta na Ibru koji je, kako navodi Tahiri, bespravno podignut od strane paralelnih srpskih struktura. Sa druge strane, iz Beograda, iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju, i ministar Vulin poručuje kako zaista neće pristati na nove ultimatume zato što su to stvari koje ne bi trebalo nikako da budu povezane niti da se uslovljavaju. Pa slična je tu stvar kada je reč o evropskim integracijama. Naravno da je Evropi važno da svaka zemlja koja uđe ne donosi nekakav teret odnosa sa okruženje svoje, kako god to okruženje ga posmatrali, i da ne donosi teret nekakvih unutrašnjih problema. U tom smislu onda Priština sada jednostavno koristi tu situaciju, zna da je Srbiji za iskorak prema evrointegracijama važno da ima rešene sve probleme i jednostavno, ajde da tako kažemo, slobodno ucenjuju i pokušavaju da na neki način iskoriste jednu takvu situaciju. Ali naprosto veoma važno da u tim odnosima sa Prištinom se, dakle, oba ta kriterijuma imaju u vidu i da se jednostavno ne dozvoji ta vrsta ucjene. Mislim da se to za sada uspješno radi. Naravno, i nama mora da bude jasno da postoje neka
neke situacije, neke činjenice sa kojima i mi moramo da pravimo, da tako kažemo, kompromise, ali je važno samo da taj nivo kompromisa ne bude ispod određenog nivoa koji ugrožava ono što su postavljeni nacionalni interesi. Uslovi prošlo u Briselskom sporazumu koji nisu sada primenjeni u praksi. To je ono što je dogovoreno, ali kažem, problem jeste u tome što je Priština svesna pozicija Beograda koji sa jedne strane ide ka Evropskoj uniji i zna se da je važno za Beograd da ima rešene sve te odnose sa svojim i okruženjem i unutar zemlje, ali je iz tog razloga njima onda zgodno da je na ovaj ili onaj način ucenjuju i pokušavaju da neke probleme reše, ali za sada im to ne uspeva. Kako komentarišete da što su poslanici Srpske liste ponovo zamrzli svoje... Pa, znate, kako u tim odnosima morate da povlačite određene poteze koji pokazuju vašu ozbiljnost. Nije dovoljno samo reći da na nešto pristajete ili ne pristajete, morate... Vidjet ćemo da li će to tako i biti. A šta mislite da donosi srpskom narodu na Kosovo i Metohiji odsustvo Srba iz kosovskih institucija? Pa, u principu im je donosi, dakle, to nije sada reč o tome šta, ovdje je reč o političkim borbama. I kakvu poruku šalju? Pa, šalju jednostavno poruku da neće tolerisati tu vrstu ponašanja Prištine i na kraju kraja i Priština mora da bude svesna da ukoliko se bude na taj način ponašati, ima šta da izgubi. Dakle, to je ono što jeste neka vrsta poruke, kao na kraju krajeva u svakoj političkoj borbi. Evo, govorite o tome koliko je važno u procesu pristupa Evropskoj uniji da održavamo dobre susedske odnose sa svima. Regionalne, tako je. I dobili smo od brojnih svetskih evropskih zvaničnika pohvale upravo za dobre odnose i za, kako kažu, stup stabilnosti u regionu. U današnje politike, između ostalog, piše o tome kako je Nikolić prihvatio poziv Ivanića da poseti Sarajevo. Kako vi komentarišete? Pa to su posebno osjetljivi odnosi i opet je to slična situacija. Dakle, svi problemi koje manje više postoje između Srbije i centara moći i u Sarajevu, u Zagrebu, u Prištini itd. su vezani upravo za tu činjenicu da znaju da Srbija sa jedne strane posvećena putu ka Evropskoj uniji i pokušavaju da na neki način iz toga u nekim bilateralnim stvarima i odnosima izvuku korist. Međutim, kada je reč o Bosni i Hercegovini, tu postoji taj dodatni problem jer tamo postoje te unutrašnje tenzije vezane za viziju toga kako Bosna i Hercegovina treba da izgleda. Dakle, dok u Sarajevu insistiraju na unitarizmu, na tome da faktički se redefiniše Dejton u pravcu gubljenja značaja entiteta, dok s druge strane u Republici Srpskoj pre svega, ali i u hrvatskom delu tog bosanskog lonca, što bi se reklo, kuva u pravcu s jedne strane najmanje garantovanja onoga što su Dejtonom postignuta prava, a sa druge strane možda i proširenja tih ovlašćenja. I to je ono što je osnovni problem u Bosni. Svako ko tamo, da tako kažem, dolazi, mora da bude svestan toga i onda ova druga strana to uvek gleda na jedan specifičan način. Ako vidi da to ide u drugom pravcu, gleda da te odnose pokvari itd. Tako da je tu zaista potrebno mnogo diplomatske umešnosti i to je ono što je, kada je o Bosni reč, važno. I za sada čini mi se da Srbija u tome uspeva dosta dobro. Mada, setimo se, bilo je tih različitih oscilacija u odnosima, ali mislim da je za sada dobro. Kao, nažalost, i sa svim susedima u ovom trenutku. Rekoh iz ovog razloga koji još ima, naravno, taj jedan razlog gdje Srbija zaista vodi jednu politiku koja je mimo svih drugih u smislu odnosa prema velikim silama. Mogu bi slobodno kažem da mnogi zavide Srbiji na toj poziciji. To možete da vidite kroz komentare, ali jednostavno jedino Srbija za sada može iz različitih razloga da takvu politiku vodi. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa i prokomentarisali.